Koliko koštuje? 47. Tak, nie? Da mi pomogneš da se pomognem da kreće. Ajde. To ću malo da izađem. Dobro, 100 put si mi rekao će izađem. Nećeš da izađeš. Će izađem. Pa 100 put si rekao ko zna šta da će radiš. Ko zna šta da je što ti izađeš. Dobro bi majko šta tebe. A ne izađeš. Mora kada da mi pomogneš što ne god došlo da ide. Staju. On još Bez mama. Umjesto čakanja, umjesto ovo sam saranje. Malo jeftino. Tamo. Daj ti izbacimo otočić. Ajde. Kako da ga izbacimo? Pa pomerite krevet. Polako, neće iskašiš krevetom. Pusti me na miru. Ajde. Ajde pa ćemo kreveti na svijet. Daj krevet. Priđe go to da je pomerimo malo. Ajde, samo da ga dohvatiš jer ovaj ne smije se gura, onaj tamo igra pa mu on gara. Ajde, skupajamo. Dobro. Давай drugi. Ovaj drugi će padne. Hvala. Kako da hvatim? Ajde. Ajde sad. Ajde. Jebem ti noga. Staviš se? Neće. Ne ga diraj pušti. Pazi nogu. Gdje mi je tamo kod iskoga učuva? Ne. Možda mi trebaš nešto da mogu dati malo. Da ti zove. Daj knjige izbaci na redu. Ajde. Ajde. Smaraš. Čekaj ti, možda izađeš na terasu, imaš na utičnicu. Ajde, izađi na terasu. Dobro, nek se napuni. Jesi vidjela koliko ih ima? Na zid su se babeli kroz gore, bre. Vojsku napravili. A sam ti rekla knjige sve da izbaciš, a te nisi. Jo, mama! Hoćeš da ih zapalim? Da ne stanu? Nemoj da gumataš. Da. Ne znam šta. Ajde. Daj polu. Da mi pomogneš. Dobre, folija. Ja foliju ne diram. Ajde mi pomogneš, šta mi polu? Ovo. Pa treba da nađem još najlovni. Šta je ovo?
Ne. Ovdje sada idem. Idem napraviti Isuskom uvodu. Ajde, uzmimo. A ti... Ko se pojavi. Ne znam što je kako se dešava sve. Sada ti kažem. Kam? Kako ti treba malo? Ovako. Čekaj, bre, kako što mi to... A uđe kanal. Ajde sad, idi nastavno. Noće! Vedi se na ovako, tu idi napolje, sedi na stolicu, na terasu. Dara, gdje ćeš da tamo? Pa napravno idi ti. Da ti ga ti napravno, da mi pokreo. Ajde se. Garnituru. No, I'm not. Okay, sponsor. Oh. Molim, da li ideš na ovo? Ne, treba ne. A mi neće daš da krećem. Idi, a možda nađeš parče na A evo. stvarno što mi nećeš da A možda nađeš parče Ne, na evo. hoću da Ja krećem. doperam, ne mogu da krećeš. Što? Tako. A što mi neće daš? Aj prestani da se igraš, žurim da okrećem, on će me zvati, ovo ne shvatiti. Uvek žurite, nikad ništa ne znate da nas naučiti, pa se pitate što ne znaš, pa za to ne znam. Ej! Izađem.